Sad radimo normalno, ali plate primamo normalno, redovne plate. Šta da vam kažem drugo? Došli smo tu da kažemo, jer nešto se tu dešava, da hoćemo da rudnik i dalje radi, jer od ovaj rudnik zavise preko 300 porodica koji, kako da kažem, zarađuju ovaj dinar da izdržavaju svoju porodicu.